What would I do without your smart mouth drawing me in and you kicking me out? Sunčano subotnje popodne ostaće u najlepšem sećanju svima koji su prisustvovali intimnoj ceremoniji u Beogradu, na kojoj je u prisustvu rodbine i prijatelja voditeljka ekskluziva Iva Smiljanić rekla sudbonosno da svom dugogodišnjem partneru i kolegi, novinaru informativnog programa TV Prva Petru Gajiću. You can dance. Da uzmeš sebi za ženu ovu Ivu koju vidiš ovde pored sebe. Da. Znači imam čast. Imam čast. Nisi mi se obećao nekoj drugoj nevjesti? Nisam čast njače. Jesi, ja sam samo ti. Imaš li, Iva, dobru i neiznuđenu volju i čvrstu namjeru da uzmeš sebi za muža ovoga Petra, kojega vidiš ovde pored sebe? Imam čast i oče. Nisi mi se obećala nekom drugom čoveku? Nisam čast i oče. U dugoj romantičnoj venčanici svojoj jačoj polovini, na dirljivom crkvenom obredu zaklela se na večnu ljubav i postala gospođa Gajić. Gromoglasnim aplauzom zvanice su pozdravile Ivu i Petra, a mladenci nisu krili sreće zbog stupanja u bračnu zajednicu. Divan je osjećaj, Burma je tu, sad sam gospođa Gajić. Mislim, sad ću biti za pola sata kad se završi građa slučaj. Hvala vam što ste došli. Hvala. Jedina, malena, volim te. Građansko venčanje obavljeno je na Splavu Godo, gde se veselje nastavilo do kasnih večernjih sati. Želimo im da se ovako vole do kraja života i da im svaki dan u bračnoj zajednici bude ispunjen srećom i divnim trenucima. Jedina moja devojčice, ovo je tvoja pesma.